Dobrodošli u avanture Šegrte Hlapića, Čelavog Rege. Novi dan, nova tura, nova avantura. Da, da. Znači, Rega je prošao sad doma, prošao nešto, sad ću ga prank, sad ću ga tu, to ću ja sakriti iza zida i onda ću ga se cijepat malo, da vidimo njegovu reakciju. Wow! Kaj je bilo, vracik? Kako ti nesto bolo? Kaj je bilo, i susro malo, a? Prije nek što sve napravim, prije nek što dobijem batina od svih, prvo sam iskoristio malo govno za ruke. Jel, znaš kaj je bad, brijem da će me fakat istući ono svi. Čak bi mogli, da. Daj sad, kaj ću im sad napraviti? Ej, suči me, maks, na maks ću dobit batina, ono. Jebeni durek će mu kako će popeziti, jako su i buraz. E, lec, kad dobije to, lec ruke, kad me šakom strese. Fuj, lik, već je meni ovo. Kaj si ti radio s ovim hađom? Pa neko treba jebat, bracik. Dobro, bracik. Ajo. To. Ajo, šta ću popeziti. To. Kako će ovo sad jebeno bit, lik? Brinemo ti se sad za tuđe ruke, za... Za video se brinemo za tuđe ruke po gradu i svima ćemo davati ovo na ruke, moraju, zato se ne, niko se ne brine za svoju sigurnost, brate. Kapiraš? Daj ruke. Morate stavljati stalno na ruke, obavezno, inače korona će vas uvati. Korona time. A? Brini se svojim rukama. Kako ti to radiš, pokaži, kako trljaš? Između prstiju, ajde. To. Morate se brinuti o svojim rukama. Upiče se to po rukama, ali po rukama ga nam je bolje. Ovo je masno, ja. Neka nevaljava krema. Krema istek u roka, jebote. Kaj krema može isteć rok. Ej, ti nisi uzavaj za dezinficiranje, nego za miris. Kaj je to? Za miris! Po čemu miriši? Jel po jagodi? Da. Baš kaj je to? Lubrikant. Da, sam. Ajo. Evo lecu, on je tam škrinji od BMW-a. Evo ga. Di si, mali? Ja to inače ne koristim. Ja sam jako zločes dečko i sad sam odločio svima davati. Edukativno zbog korone, mora. Edukativno. Kaj to je sad? Ništa. Brutalno. Do jaja, ali svi to radite i budite poslušni. Bore, zelo taj gel, ovo nije taj gel. Kaj to? Med. Med. Kaj je bilo? Med, ja. A? Jako nešto. Ja nemo sad mobitel u ruke, ja mi je što. Kaj to je, Lec, kaj to? Meni stali 50 minuta. A ja. Ja, znaš kaj to? Ja nemo sad mobitel. Durex. Lubrikant. Lubrikant. Ja. Da. Ovo brutalno, lek, ovo treba, lek. Krvno to pa! Au, tebra! Tebra! Hop! Ne mogu, Boraz, nekako me baci! Ali dobro ti to radiš, zapravo. E, čija je ovo frizura? Ko je ovu frizuru radio? Ne znam. Ajde. Gle ti te ručke, ha? Iš. Gle do jaja, lik. Jebeno, Burez, ja bi se pobrao zubima tu dolje. Let's bari pičke. Let's bari cupineke. Gle, već je uskočio u sistem. Već je on u sistemu na debelo. Jo! Ajde, Rega, pičko. Daj hlata vode. Aj se spusti ovdje dole. Jo. Da, jo. Oh, shit. Gendera. Vidite ovaj Armani. Po naočalama za pan. Ovo je original s placa. Gdje si?
Ajmo se skupat, svi sad na kupanje. Evo malo klošara. Ljudi kod reka, on hoda gol.